kada je Ibn Mesud jednoga dana izišao, pa su ga ljudi pratili. Ide iza njega. Ibn Mesud, alim, iz generacije ashaba. To je čast hodat sa Ibn Mesudom. Pa su hodali, pa su ono krenuo, kaže, imate li, kaže, kakvu potrebu kod mene? Imate li mi nešto? Trebate pitati nešto? Nemamo, kaže, samo volimo, kaže, da, eto, da smo blizu tebe. Kaže, vrate se, kaže, nazad. To je, kaže, meni iskušenje, a vama poniženje. Što to čini? Ja, ali ja sad ulajim, nevi sud bio pametan, subhano. Nemojte, ako imate nešto, pitajte, nemate, svojim putem živio, nemojte me pratiti. Kao kaže, nisam ja taj koga treba pratiti. Jedan je čovjek došao Ibn Omeru, kaže Ibn Omer, kako bileži Ebu Nuajm, kaže mu, najbolji sine, najboljeg, ne znam, ja. Pa Ibn Omar kaže, subhanallah, kaže, ja sam, kaže, Allahov rob, nadam se Allahovom oprostu, njegovoj milosti. Kaže, vallahi, kaže, nećete ostaviti čovjeka kaj dok ga ne uništite. Pa razumni bili. Nisu dozvolili da im neko otvori vrat, sin najboljeg. Pa rekao, pa vidi, fakat i jest tako. Ja sam Omerov sin, a ja sam, Boga mi, dobro. Kako bi Ibn Omer rekao da je dobar? Šta imamo Ibn Omeru od dobrih hadisa? Ko sjeća? A momci? Šta je pitanje? Znači, nismo ni pitanje razumili. Dobro, hajde, u redu. Znači, greška je do mene. Nisam dobro objasnio. Kaže Ibn Omer da kaže, pa ja sam najbolji. Omer je bio, stvarno, Omer je Omer, jeli, oko toga se diskutira, a ja sam onako podobar. Kako bi dokazali sunnetom da je Ibn Omer dobar? Aha, šta je rekao? Aha, znači, ovo je u smislu, super, lijepo. Hafsa kaže da je poslanik rekao za Ibn Omara, kaže, divan je čovjek Ibn Omar, kaže, divan je. A Ređunu Sale, kaže, još kad bih klanio noći nama, samo još, kao da to ima jedna bijelo odijelo, ima tu jedna mala mrljica, treba je očistiti. A to je šta? Kaže, kad bih klanio još noći nama, i od toga nikada više nije ni ostavio. Ali mu rekao poslanik, kaže, nema Ređunu Ibn Omar. Divan je čovjek Ibn Omar. Allah, to kad dođe od poslanika, pa dobro, ima isto noći namaz u redu, ali to bi još bio bi bolji kad bi noći namaz bio. I mogao Ibn Omer kazati, jeste, Omer je moj babo, jeste stvarno, Omer, nema nego jedan, ja isto tako, mašala, dobar čovjek, pa i stoji ta tvoja izjava, sine dobrog, najboljeg, baš tako i dođe ti. Kaže, vi ćete, kaže, čovjeka, kaže, tako ćete postupiti njega, dok ga ne uništite. Nisu to ashabi ta vrata otvorili tako, jel, evo, da ga neko hvali, da ga neko uzdiže, da ga neko gore. A stvarno među njima su, jel, ljudi, među ulemom, koji zaslužuju to i više od toga. Ne dao on to sebi. Jer on je znao da su to šejtanski putevi kojima, a čovjeku ne treba vraćati puno. Dušama ne treba puno. To samo malo, samo puhneš malo i ona se napuše ko balon. Ode ti gore, odleti negdje, misliš, nećete, niko stići više.